Plakaće. Ko će plakati? Autobus plakaće. Što će autobus plakati? Šta je ovo, Mico? Kamion plakaće. Kamion plakaće. A što će plakati kamion? Kaka. Kamion. Kamion? Kamion. Kamion. Kakav je to kamion? Kamion. Kakav je to kamion? Ćemo da ga pipnemo? Hajde. Kako je veliki, kako je veliki. Je veliki? Da. Ćemo da ga gledamo onda samo. Mico, nećemo gore.